zabavno. Ne, sad ti vode izgleda kad ti soka, dok ne oborim ilicu, neću da skočim previše. Da ne bi... Moramo. Aha. Stiga slika kamer. Aha. Molim? Pumpa za gorivo počeli zove. Opet je dedo. Jebe me pumpa za gorivo. A, i onda ne može, treba mi trze da... Ali može, onda sigurno.